Svašta sam joj govorio. Ali to kad je nasamak, ona ne voli kad je govoriš pred svima i ona vjerojatno je mlada i to osjeća se, znaš. Ovako... Ja sam probao nekima i nasamo da objasnim stvari, ali džaba. Očigledno oni misle da su pametniji od mene. Slobi može svašta se kaže. Džaba kad to ne vredi, ne znaju ljudi. Evo sad na primjer, ja sam bio u kupatilu i sedeo, kupaju se gole Kije i Jana. Što ja, to nije prvi put. Ugoći sam za kosu buku sam ako. Ono kaže snimit će, pa rekao, snimit će to što ja radim. Pa, a snimit će te zgodne. Zgodne, su se ime lepe. O, velike su baš. Vidao sam da ja to. Dupe na polepa ima. Da. Pa lepo razim, da. Pičkica. Susa će, u nedelju će izbazirati. Malo. Lepo. Da. Devojka, pošto ja zagledam. Da. I meni isto. Dobro, znači kupa se gola sad. Da. I ja kažem, kamera okrenuta se vidi. Vidjela se kod Džehvina, sukob sa čerkom. Da. Kamera snima, tamo sve se vidi. Šta da? Ana, izašla si Jelena već u novinu. Dobro, šta ovo kaže? Pa ako izašla si sigurno u svim novinama, će vas lobi da bi žena gola. Pa kao, snimaj me samo sljedeća. Aha. What the fuck? Ja kaže, bar lepo je znači, znaš, super. To. Bate, tebe sve puštaju da gledaš kad se tuširaju, jebote, život, kao si ti drugi. Ana, sedi pored nje i drži, i ole drugi. Da. Što mene ne puste? Pa vodio sam te, pa bilo, pa je ognjem pitao da. Anu. Pa kaže, plakale, ovo, kaže, da ti niti sad tu, kaže. Kaže, pa, Milan, kaže, doveo sam drugara da vidim. Ja rekao, ajde, kao je trebao iz ruku, evo drugara mi dečak. Da. Pa kaže, a mi... Govorio, da, kaže, Miki kaže da je to nešto najlepše što on vidio. Tako nešto ti. Da. Kaže, Ana, pa ne znam šta je ovo vidio. Bog je ti to je Miki. Bože moj. A moji su pone. Da? Da, ne, ovaj, ja nisam ovaj. A ti mu stane Marijano ovaj. Ne, grubno. Da. Ako bude, budemo dobri, možda mi da pičke. Kad se prođe. Kad se prođe, da. Ali ne, ozbiljno. Bolje ću u timu da se ne bi ovaj neko nešto pitao. Da. Ali ne, ne, ozbiljno. Ja nisam tako želio. Ona je moj idol. Ja takvu ženu nisam vidio u životu. Ona ne jebe živu se. Ne. I ona sam tuče. I raspoložena. Da, idemo, zezem, sve. Samo da se peva, da se igra. Bog! Jede onu sardinu i luka. Da, bog. Bog. Bola je kurac. Prdi. Prdi. Pošteo da. Podriguje. Kralj, podriguje kraljica. I bola je kurac. A Andru više ni ne pominje. Pominje. A Andra zadnji put pomenut pre 3 mjeseca. Sada ga pominje kad su zabranili, kaže. Ko je zabranio? Pa kao produkcija da se što laže! Zabranilo u lajvu. Da. Imaš ceo dan van lajva. Sad ću ja sledi sutra. Pozdravljam ovo. Da se ne sekira. Da, ne brini se ništa. U najbog. Sve je pod kontrolom. Vidi, druže, njoj kad god je teško zbog njenih gluposti, kad sam radi, ona krene da plače kao zbog Slobe, i znao što je to uradio. Bole, kura za Slobu, realno. Ali on je mene, on je nas ti jebote, isto koji on. Oni su, on je, druže. On je, Sara Vojke. Dobro, samo Sara Vojke, ne. Jackson. Mina, ko je tu se bio? I da je jedan stan od 200 kvadrata, otvorim swing klub, ja bio gazda. I mate, njih učesnici popularni će biti, svi će htjeti da ih jebu i da oni jebu, da ih jebe, ovi muškarci, lepi, mladi, zgodni, ove mlade, dobre pičke. Ovo je klasičan svigeraj ovdje. Ali ti ne vidiš, ovdje se ne zna ko s kim zabavlja, ko koga jebe, ko s kim ljubi. Ko koga zaljubljen. Fića, ovi, oni. Da to bude, druže. To bi bio najpopularniji swinger klub na Balkanu. Svi bi dolazili da ih jebu. Zadruga swing. Tačno, ovo treba da se promeni swingeraj umjesto zadruga. Swingeraj. Ti sad kad pogledaš koga tu za... Fića, povezivan. Aj dobro, tu su ovom u devojka, ova bivša Marijana. Zoranom, sa Kijom. Sa Sarom. Saru muvo. Sara ima dečka Vojketa povezivana sa Janjušem. Sa Janjušem, da se poljubila sa Čertićem. Znači to je opa dvojica, trojica. Onda idemo dalje. Sanja i Matora, to da ne komentarišemo. Čak su i ovu Sanju ne... Sa Čertiće povezivali, da. Sa Anđelom. S
ne znam zanđenu. Jesi, to je dugo priča bila. Prve svađe nisu počeli zbog Sanje. Nisam to znao. Onda idemo dalje. Anđelo, malo se muo Sanom. Ana se muvala, veza sa svima. Dokle smo stigli? Mina. Jackson. Mina, Jackson isto nemoški. Pa to druže. Mina bila sa Anđelom, pa sa Jacksonom. A nije bila sa Anđelom? Ljubila se. Ljubila se sa Anđelom? Ako nije, uši su bili kao u priču. Da, pa sad se ovim sa tobom. Ona tad uzimala puno lekova i on čovjek kaže, šta da radim, žao mi se da ostane. Da, sjećam se. On kaže, nije priča za mene, ona te odam plakala i pilo lekova. Sjećam se. Znači, druže, ovo, onda klasičan svinge, ovo je kurvarluk, ozbiljan kurvarluk. Ozbiljan kurvarluk. Ne zna se ko šta, s kim, kako. Onda ova se svićom uvala da napravi ovog ljubomornog anđela Teodora. Ne to da smo zaboravili. Druže, ovdje se ne zna kako ga jebe. Šta je bre ovo? Sigurno smo nekog zaboravili. Maca Bora, pa Maca Žut. Pa Rudar, pa Divna se zaljubila u kuma. Pa Čolak Nena, pa Čolak Nadežda. Druže, pa ovo ozbiljan kurva. Ovo se ne zna kako ga jebe, druže. Mi suva kurca ostado smo. Boli me dupe. Pa ne bolite.